Ali da li si sa Dalilom zato što je voliš ili i sa žaljenja? Iako je ili ovako ili onako, da li to možeš da joj kažeš sad? Naravno da sam s njom zato što ju volim. Da ja nju ne volim, da li bi proveo tolike i tolike mjesece s njom, toliko puta se vratio u odnos sa njom, toliko puta sebi dozvolio. Da li bi si, sad može biti malo kontradiktorno, da li bi si dozvolio neke scene koje sam priredio i napravio od sebe i agresivnog i nasilnog i manijaka i ne znam šta, da ja nju ne volim, eto, tako, ono, pro forme. Da li bi si dozvolio, da li bi mogao da imam s nekim, evo, banalan primjer, malo ružno zvuči, da imam 3-4 intimna odnosa, ne znam, u danu i noći? Pa dobro, to ti nije baš neki argument. Pa dobro, ne znam, evo po čemu, kako da... Ne, zato što ti bi mogla... Evo kako, ali evo, ja ću nabrojati 100 usporedbi, pa sad nek ne budu ovo argumenti, nek ovo bude, Bože, sačuvaj, nek ovo, nek ono. Da li bi mogo da s tom osobom provodim toliko vremena? Ma jasno, ja tebi verujem, Filipe, ali za šta je kontradiktorno i absurdno? To da ti u to ne veruje Dalila i da ona nije, kao tvoja devojka, nije sigurna da li ti nju voliš pa si zato sa njom ili zato što ti je žao nje i njenih suza i njenih ponora. To je upravo ono malo prije što sam rekao, te neke paranoje i strahovi koji ne traju samo od sada, nego traju već dugi niz. I onda kad je bila ona situacija kad sam išao, onaj period je bio ono isto katastrofalan, vrlo sličan ovome, kad sam išao onda s Minom u izolaciju, ona je stalno i plakala i ovo i ono i prebacivala. Da, imala te bijesne scene i te paranoje i te strahove da ne volim, da ću ostaviti, da ću prevariti, da ću se ponašati ovako ili onako po izlasku napolje, da ću ovdje napraviti nešto, da jednostavno ne znam. Ali kažem ti, volim ju, ja kad kažem imam emocije prema nekome, to znači da nekoga volim kad kažem da imam emociju prema nekome. Ali mnogo je stvari... Svaka žena voli da čuje to tako kako se kaže. A znaš, ovo, imam emocije, imam nešto me veže, ne mogu da se oduprem, to zna... Evo, čuli smo njoj da zazvuči kao... Znaš, skretanje s teme i neka vadilica. Učestvuju u velikoj Voda nagradi.